Svi znamo za vampire, vukodlake, veštice, ali na Balkanu postoji jedno biće, jedan entitet pred kojim su naši preci drhtali 10 puta više nego pred bilo čim drugim. To stvorenje ne ostavlja krvave tragove, ne urla noću po šumama. Ono iza sebe ostavlja samo apsolutnu tišinu i pustoš. Naši stari su je zvali čuma, kuga u ljudskom obliku, starica u belom koja sa sobom nosi crnu knjigu smrti. Večeras vas vodim duboko u neprohodne šume Homolja, u vreme kada struje nije bilo, a zime su bile toliko surove da su odsecale sela od ostatka sveta. Ovo je priča o kletvi Bele Marame, priča o stravičnoj odluci koju ni jedan roditelj na svetu nikada, ali nikada ne bi smeo da donese. Gasite svetla, smestite se udobno i slušajte pažljivo. Krećemo. Godina je 1912. Kasna jesen, duboko u Homoljskim planinama. Zamisli malo, izolovano selo gde su kuće toliko razbacane po brdima da ti do prvog komšije treba pola sata hoda. Danas to mesto više ne postoji ni na jednoj mapi. Bukvalno je izbrisano, i to sa debelim razlogom. Sve kreće potpuno tiho. Nema napada, nema urlanja. Prvi znak da nešto opasno nije u redu, psi u dvorištima potpuno zaneme. Ljudi ujutru zatiču svoje pse čuvare kako se skupljaju najdaljim uglovima šupa. Tresu se ko prut, lica okrenuto ka zidu i odbijaju hranu i vodu. Životinje su prve osetile da stiže nešto što ljudski um još uvek ne može da shvati. A onda kreće pakao. Groznica. U kući starog Radovana prva pada najmlađa snaha. Lekara nema, putevi zavejani, sneg napadao preko metra. Devojka umire treće noći u strašnom bunilu, vrišteći da vidi bledo, naborano lice kako je posmatra kroz pukotine na tavanu. 2 dana kasnije ugašena cela kuća Mladenovića. Svih 7 duša. Komšije ih nalaze ukočene u krevetima, a lica su im bukvalno izobličena od neopisivog užasa. Tada nastaje panika. Najstariji u selu shvataju, ovo nije obična bolest. U selu je ušla ona, čuma, bela smrt. Seoski starešina odmah reaguje. Pre nego što je sunce potpuno zašlo, trči od kapije do kapije i urla naređenja. Zatvarajte sve! Odmah! Na svaki kućni prag prospite debo sloj pepela iz ognjišta. Mažite beli luk na prozore. I pazite dobro, večeras ne palite sveće. Ako čujete kucanje, ako čujete da vas neko doziva iz mraka, makar to bio glas rođenog brata ili majke, ne otvarajte vrata. Ko god večeras otvori, otvorio je grob za celu porodicu. Među onima koji u samrtnom strahu sipaju pepeo na prag je i Jovan, jak lik, gorštak, drvoseča, čovek koji se ne plaši ničega. Ali te noći njegova snaga ne vredi ništa. U kući, iza teških drvenih vrata, krije ženu Milicu i 2 male dece, 7-godišnjeg Petra i 5-godišnju Danicu. Jovan spušta masivnu drvenu gredu na vrata, proverava prozore i stavlja napunjenu lovačku pušku na sto. Iako, realno, obojica znamo, olovo ne može da ubije ono što nikada nije ni bilo živo. Noć pada u sekundi. Teška, gusta tmina, ona planinska, gde ne vidiš prst pred okom. Vetar bukvalno divlja napolju, kida granje starih bukvi, a zvuk je takav kao da 100 ljudi kuka i moli za milost. U kući je mrak.
Jedino svetlo dolazi od slabog žara iz ognjišta. Sveće su ugašene. Milica na krevetu grčevito stiska decu. Niko ne spava. Niko ne sme ni da trepne. Svi gledaju ta teška ulazna vrata i onaj jedan mali prozor što gleda ka dvorištu. Vreme teče sporo. Sat na zidu kuca. I pazi sad, tačno oko 3 sata ujutru, u ono najgore gluvo doba, nastaje preokret. Vatra u ognjištu se odjednom smanjuje. Znači, nema promaje, nema vetra unutra, ali plamen se bukvalno povlači i skuplja, kao da se sama vatra uplašila. Svetlo postaje bledo, palavičasto i sruši se u mrak. U istom trenutku temperatura u sobi pada ispod nule. Jovanov dah se pretvara u gustu, belu paru, a voda u čaši na stolu počinje da ledi pred njihovim očima. Staklo puca od mraza. Toliko je hladno da im se prsti koče u sekundi. I pazi sledeću stvar. Njihov pas pod stolom počinje jezivo da cvili. Ne laje, ne reži, nego prigušeno jeca i pokušava celim telom da se uvuče pod podne daske. Samo da nestane. Jovan skače, stiska pušku. Ruke mu se znoje od panike uprkos ledu. Pogleda u Milicu. Žena razgoračila oči od straha. Deca kreću tiho da plaču. Svi osjećaju da je opasnost stigla pravo pred njihovu kuću. I u toj jezivoj tišini začuje se zvuk. Ali pazi sad, ne sa vrata, sa prozora. 3 brza, precizna udarca, pravo zaleđeno staklo. To nije vetar, nije grana, nego tačno setiš da neko stoji napolju u sneg do kolena, u mraku, i namerno lupa prstom o prozor. Jovan se skamenio. Lik bukvalno osjeća kako mu se krv pretvara u led. Svaki mišić mu je napet do pucanja. Podiže pušku, nišani pravo u prozor, ali staklo je toliko zamrznuto i zamagljeno da se spolja vidi samo jedna bleda, neprirodno visoka silueta. Stoji i ne pomera se. Opet, isti ritam, hladnokrvan, jeziv. A onda situacija postaje još gora. Kucanje prestaje, a kreće grebanje. Dugački tvrdi nokti prelaze preko stakla. Onaj gnusni zvuk od kog ti zubi trnu i kosa se diže na glavi. Jovan gubi kontrolu i viče iz sveg glasa. Ko je tamo? Gubi se! Pucaću, čuješ li me? Pucaću! Napolju muk. Samo vetar briše. Jovan više ne može da izdrži tu neizvesnost. Mora da vidi šta je napolju. Vukući noge prilazi prozor. Disanje mu otkazuje i onim rukavom košulje panično briše krug na zaleđenom staklu. Pogleda kroz taj oštećeni deo. I pazi sad. Tamo, na pola metra od njegovog lica, sa druge strane prozora, stoji ona, visoka, pogrbljena starica u prljavo beloj haljini, koja je pocepana na rubovima i mokra od snega. Pod miškom drži masivnu, staru crnu knjigu, uvezanu u nešto što izgleda identično kao sušena ljudska koža. Ali najjezivije, glava joj je skroz omotana debelom, grubom belom maramom. Sve je pokriveno, usta, nos, obrazi, vide se samo oči. I te oči gledaju pravo u Jovana. Probadaju ga. Nema beonjača, nema zenica, samo 2 potpuno crne, prazne jame pune tame i neke prastare gladi. Ruka kojom drži prozor izgleda kao sušena grana, koža siva kao pepeo, pripijena uz kosti, a nokti žuti, zakrivljeni,
dugi nekoliko centimetara. Čista oštrica. Ona ne otvara usta ispod marame. Ne čuje se ništa napolju, ali Jovan u tom trenutku čuje njen glas direktno u svojoj glavi, unutar lobanje. Glas šušti kao suvo lišće na groblju i zveči kao zarđali lanci. Jovane! Odjekuje mu u mozgu i izaziva neizdrživ bol. Vidim vas sve unutra. Hladno je napolju, Jovane. Otvori vrata. Pusti me. Jovan se hvata za glavu, zatvara oči, poludeće. Ne, ne dam! Odlazi nečastiva silo! Urla na sav glas. Milica vrišti na krevetu, skriva decu. Vidi da joj muž gubi razum pred prozorom. Starica napolju jezivo naginje glavu u stranu, ko neka zver kad fiksira plen. Opet povlači onim noktima preko stakla i njen glas mu ponovo eksplodira u glavi, ali sad potpuno hladan, opasan. Ako ne otvoriš, uzet ću vas sve. Uzet ću tebe, ženu i svo tvoje seme. Upisat ću vas u crnu knjigu i zatvorit ću vam kuću zauvek. Ali daje ti se izbor, Jovane. Daj mi jedno dete, iznesi jedno ispred vrata, bilo koje, i otići ću, poštedit ću ostale. Jedan život za spas kuće. Razmisli dobro, imaš vremena do prvih petlova. Starica se odjednom povlači unazad, napravi korak i bukvalno nestaje. Rastvara se u mraku i snežnoj oluji. Ali pakao tek počinje. Kucanje se nastavlja, ali sada kuca svuda oko kuće. Čuje se sa levog zida. Par minuta kasnije, od pozadi, žena kruži oko kuće. Podseća ih da je tu i da vreme ističe. Jovan pada na kolena. Puška mu ispada iz ruku. Ne može da dođe do vazduha od panike. Srce mu bije ko ludo. Milica mu pritrčava, trese ga. Jovane, šta ti je rekla? Reci mi šta se dešava. A Jovan ćuti, gleda u pod. Kako da kaže rođenoj ženi da moraju da izaberu koje će dete da bace demonu da bi preživeli? Mu se kida napola. Sati prolaze u čistom psihološkom hororu. Kuća pucketa pod pritiskom nevidljive sile. Čuju grebanje po krovu, koščate korake na tavanu. I vrhunac užasa, oko 4 ujutru, iz dvorišta, iza ulaznih vrata, jasno čuju piskavi glas male Danice kako plače i viče. Tata, otvori, smrzla sam se napolju. A njihova Danica sedi tu, na krevetu pored brata, prebledela od straha. Čuma se poigrava sa njihovim mozgovima, koristi njihove najveće slabosti samo da bi sami skinuli drvenu gredu i otvorili vrata. Jovan potpuno puca, ludilo ga preuzima. Ustaje praznog pogleda, širi ruke i kreće ka krevetu. Jovan je toliko pukao od straha da želi da zgrabi jedno dete, izbaci ga na sneg i samo završi tu agoniju. Panika mu je spržila mozak, ali Milica skače ko lavica. Zgrabila je tešku sekiru pored ognjišta, diže je iznad glave, oči joj divlje u mraku. Samo napravi još jedan korak, Jovane, samo ih dotakni i kunem ti se, presudit ću prvo tebi, pa sebi, preko mene mrtve. Jovan se u sekundi otrezni, kao da ga je neko pukao posred lica. Pogleda u svoje ruke, pogleda u prestravljenu decu, shvata šta je zamalo uradio. Pada na pod, udara glavom o daske i kreće jezivo da plače. Milica baca sekiru, pada pored njega, grle se, privlače decu. Svi 4 sedaju na sredinu
te ledene sobe, sklapaju oči, stiskaju se i rešavaju da sačekaju kraj zajedno. Ako moraju da umru, umreće kao porodica. Noć dostiže vrhunac. Zamisli taj osjećaj. Sede u mraku, stisnuti, čekaju da vrata puknu i da ta stvar uđe po njih. Svaki sekund je večnost. I odjednom, kroz fijuk vetra, iz daljine čuje se zvuk. Krik seoskog petla. Jednom. Pa posle par sekundi drugi put. U tom trenutku sve prestaje. Temperatura u sobi skače, vazduh postaje topliji, a led u čaši se topi. Prvi bledi zraci zimskog sunca probijaju se kroz onaj prozor. Zvuci grebanja i kucanja nestaju u sekundi, a zamenjuje ih apsolutna prirodna tišina jutra. Sunce je izašlo. Jovan i Milica se nisu pomerili satima od straha. Tek oko podneva Jovan polako ustaje sa puškom, prilazi vratima i drhteći sklanja tešku drvenu gredu. Otvara vrata. Hladan planinski vazduh ga udara u lice. Dvorište je puno dubokog, čistog, netaknutog snega. Nema nikakvih stopa, nema tragova koraka. Ali, pazi sad ovo. Kada je Jovan pogledao dole na kućni prag, život mu se skratio. Pepeo koji je sinoć posuo bio je skroz razbacan, a u samoj sredini praga, tamo gde je ostao najdeblji sloj, bio je jasno i duboko utisnut otisak. I to ne ljudske noge. Bila je to ogromna koščata ruka sa predugim prstima, spržena direktno u drvo praga, kao žig. Dokaz da je sve sinoć bilo stvarno. Nisu dali dete, izdržali su pakt sa paklom, ali ostatak sela katastrofa. Kada je Jovan obišao zaseok, video je jeziv prizor. Iz 8 kuće u okolini tog jutra nije izašao niko. Dimnjaci hladni, kapije zaključane. Sve te porodice nađene su ukočene u krevetima sa onim istim izobličenim užasom na licima. Te noći su zauvek upisane u crnu knjigu Bele starice. Jovan je od tog straha osedeo za jednu noć. Postao je skroz beo u kosi sa samo 30 godina. Do kraja života više nikada nije progovorio ni jednu jedinu reč o onome što je video kroz prozor. Ali svake sledeće noći, čim sunce krene da zalazi, Jovan je obsesivno, sa suzama u očima, sipao kofe pepela na svaki prag i prozor svoje kuće. Naša zemlja pamti bića koja moderna istorija pokušava da izbriše iz sećanja. Zduhač. Čovek koji izgleda obično, radi, jede, živi normalan život i spava. Ali onog trenutka kada njegove oči utonu u san, njegova duša izlazi kroz usta. Izlazi kao nevidljivi vetar i odlazi na međe, na planinske vrhove, da se bori sa silama koje ljudsko oko ne može da podnese. On čuva selo dok vi spavate. Ali postavi sebi jedno užasavajuće pitanje. Šta se desi kada zduhač uopšte ne zna ko je? Šta se desi kada naslednik zatvori oči, a kapija ostane potpuno prazna? Jovan Mirković bukvalno nije planirao da ostane duže od vikenda. Za njega je rodno selo Bresje bilo samo daleka uspomena. Mesto iz kojeg je pobegao u Beograd čim je osetio asfalt pod nogama. Dolazi u petak uveče, poslednjim polupraznim autobusom do Kruševca. Odatle taksijem do Bresja. Bilo je to sat i po mučne vožnje kroz crnilo koje kao da je gutalo farove starog automobila. Taksista je ćutao, nervozno bubnjao prstima po volanu i s vremena na vreme bacao pogled ka gustoj šumi pored puta.
kao da je jedva čekao da izbaci Jovana i okrene auto nazad ka gradu. Otac leži već 3 nedelje. Nešto sa srcem. Rekao je seoski doktor preko telefona. Nešto sa krvnim pritiskom. Starost. Jovan je poneo par lekova, misleći obična starosna onemoćalost. Kada je otvorio teška drvena vrata porodične kuće, osetio je olakšanje. Otac je sedeo za stolom. Izgledao je vitalnije nego što je Jovan zamišljao. Ali čim je seo preko puta njega u staru drvenu stolicu koja je zaškripala pod njegovom težinom, Jovan je osetio kako mu se kosa na potiljku polako podiže. Nije mogao da stavi prst na to. Kuća je bila potpuno ista. Miris je bio prepoznatljiv. Mešavina suvog drveta, dima iz ognjišta i nečeg starog, ustajalog. Nameštaj je stajao na istim mestima gde ga je ostavio pre 10 godina. Ali atmosfera je bila gusta, lepljiva, kao da je neko isisavao kiseonik iz prostorije, a onda vratio vazduh koji je bio pogrešan, težak za disanje. Kako su komšije, tata? Pitao je Jovan, pokušavajući da razbije tu neprirodnu tišinu koja je zujala u ušima. Otac nije odgovorio odmah. Dugo je gledao u svoje blede, čvornovate ruke položene na stolu. Čulo se samo pucketanje drveta u peći. Milići bi izgubili 3 krave, rekao je starac na kraju, glasom koji je zvučao suvo, kao lišće pod nogama. Zdrava grla, sine, uveče ušle u štalu jedre, ujutru sve 3 mrtve, leže na boku, oči im otvorene, a unutra prazne. Šta kaže veterinar? Neka bolest, otrov? Kaže ne zna. Kaže da nikada nije video da životinja umre, a da joj srce bukvalno presuši u grudima. Te noći Jovan leže u svoju staru dečiju sobu. Krevet mu se činio užim nego što ga je pamtio, a tavanica previše niskom, kao da ga pritiska ka zemlji. Prozor je lagano vibrirao pod naletima hladnog jesenjeg vetra. Zatvorio je oči i slomljen od puta zaspao za manje od minuta. Tada kreće ono pravo. San nije bio san. Jovan je to odmah shvatio, jer u običnim snovima čovek ne osjeća fiziku sveta oko sebe. Ne osjećaš temperaturu. A on je osjećao oštar ubilački mraz koji mu je probijao kosti. Stajao je napolju, nasred seoskog puta, bosih nogu, direktno na smrznutoj crnoj zemlji. Nebo iznad Bresja bilo je tamno, bez jedne zvezde, bez meseca. Sve je bilo obavijeno potpunim mrtvilom. Nije se čuo lavež pasa, ni šum vetra. Samo sivo, deformisano selo koje izgledalo kao maketa napravljena od pepela. Nešto je bilo u selu. Jovan to nije mogao da vidi, nije mogao da čuje, ali osjećao celim svojim bićem. Znaš onaj grozan osjećaj kada sediš sam u mraku, a prosto znaš da neko stoji tačno iza tebe i posmatra ti potiljak. Taj osjećaj je sada bio umnožen 100 puta. Okrenuo se polako, osjećajući kako mu se stopala lepe za smrznutu zemlju. Na samom kraju seoskog puta, tamo gde počinje gusta šuma, stajala je figura. Bila je previše visoka za čoveka, neprirodno izdužena, kao senka koja se odvojila od drveta. Stajala je nepomično i gledala pravo u njega. Iz te divljine Jovan je osetio kako ga ta senka vuče. Pokušao je da otvori usta, pokušao je da vrisne, da dozove oca, ali vazduh u njegovim plućima bio je skamenjen.
U strahovit napor trgao se i otvorio oči. Soba, krevet, jutro. Sunce je jedva probijalo kroz maglu. Srce mu je udaralo u grudima kao ludo, a čelo mu je bilo mokro od hladnog znoja. Duboko je udahnuo, pokušavajući da se smiri. Samo košmar, pomislio je. Samo glupi košmar zbog priče o kravama. Ustao je i prišao prozoru da otvori okno i pusti svež vazduh. I tu se skamenio. Ruka mu je ostala na kvaki, a pogled zakucan za tlo ispred kuće. Na mekanoj, vlažnoj zemlji, tačno ispod njegovog prozora, stajali su otisci. Bosi, ljudski otisci stopala. Počinjali su nijotkuda, tik ispod stakla, i vodili dalje, niz put, prema izlazu iz sela. Vratio se unutra, držeći se za zidove. Otac je već sedeo za stolom, lagano pijući crnu kafu. Izgledao je odmornije, a lice mu je imalo malo više boje nego sinoć. Ali pogled mu je bio mutan, skrivao je nešto. Dobro si spavao, sine? Pitao je starac, ne podižući oči sa šoljice. Nisam siguran, tata. Moram nešto da te pitam. Jesi li ti ili deda, jesi li ikada išao u snu? Mesečario. Otac je polako spustio šolju na sto. Zvuk porcelana o drvo odjeknuje kao pucanj. Dugo je ćutao, a onda je duboko uzdahnuo. Tvoj deda je hodao, rekao je tiho, skoro nečujno. Svake bogovetne noći. Ujutru bismo ga nalazili na međi, na njivi, u šumi. Nekada bi mu stopala bila krvava, puna trnja, a on nikada ujutru nije znao kako je izašao iz kuće. Kapija bi uvek bila zaključana iznutra, a on napolju. Jovan je osetio kako mu se utroba okreće. Zašto mi to nikada nisi rekao? Mislio sam da je preskočilo tvoju generaciju, rekao je otac. Mislio sam da si spasen jer si otišao u grad. Na samom kraju sela, izolovan od ostalih kuća, živao je Milovan Vučić, čovek od 87 godina, sa licem koje je izgledalo kao isklesano iz suve hrastove kore. Ljudi su pričali da je nastran, da zna stvari koje hrišćanska duša ne bi trebalo da zna. Otvorio je teška, masivna vrata pre nego što je Jovan uopšte stigao da podigne ruku i pokuca. Znao sam da ćeš doći, rekao je starac, povlačeći se u mračni hodnik. Unutra je mirisalo na opor dim i sušene trave. Svežnjevi nepoznatog bilja visili su svuda, iznad ulaznih vrata, iznad prozora, oko ognjišta. Izgledalo je kao improvizovana tvrđava protiv nečeg nevidljivog. Video sam te sinoć na putu, Jovane, rekao je Milovan, sedajući na nisku šamlicu. Kako? Otac mi je sve ispričao sinoć, o mom dedi, o meni, o onome što me čeka. A za vas mi je rekao da niste zduhač, da nemate te moći. Nisam, ja sam običan smrtnik. Milovan je ustao, prišao staroj polici i uzeo malu prašnjavu staklenu bočicu. Unutra je lelujala tamna, gusta tečnost. Ali stari ljudi su znali načine. Postoje biljke koje se kuvaju i piju 7 dana uoči jesenje ravnodnevnice. One ti ne daju snagu zduhača, ali ti otvore oči za jednu jedinu noć. Popio sam to pre 3 dana. Kada sam osetio da vazduh postaje previše gust, znao sam da kapija više ne može da izdrži i da ti moraš doći. I šta ste videli? Video sam tvoju dušu
kako tumara po seoskom putu, izgubljenu, kao slepo kuće koje je izbačeno na mećavu i ne zna put kući. Tvoj deda je bio zduhač, Jovane, i njegov otac pre njega. To ti je u krvi. Džaba ti Beograd i asfalt. To su babske priče, Milovane. Živimo u 21. veku. Jeste, sine. Ironično se usmehnuo starac. I ova stolica je priča. I ove moje stare ruke su priča. Ali zduhač se ne bira. To je kletva i blagoslov sa kojom se rađaš. Kada tvoje telo zaspi, tvoja suština izlazi napolje i drži stražu na međi. To ti je priroda. Protiv toga ne možeš. Jovan je progutao pljuvačku. A dok ja nisam znao, dok sam bio u gradu, ko je čuvao Bresje? Milovan je polako spustio pogled ka podu. Niko. Ta jedna reč je pala između njih, teška kao nadgrobni spomenik. Koliko dugo je selo prazno? Otkad ti je deda umro, a ti otišao za Beograd. 10 godina, Jovane. 10 godina nam je kapija otvorena, a kuća bez domaćina. U tom trenutku, sa drugog kraja sela, tišinu je presekao krik. Bio je to ženski krik, kratak, oštar i jezivo prekinut u sekundi. Kao kada nekome stavite ruku preko usta. Obojica su istrčala napolje. Komšija Nenadić je trčao niz put, lica belo kao kreč, sa očima koje su mu skoro iskočile iz duplji. Milisavova majka! Mucao je, hvatajući vazduh. Prodošli smo je u bašti, sedi na zemlji i ne reaguje uopšte. Milisavova majka, baka Rada, sedela je na goloj, vlažnoj zemlji iza kuće. Oči su joj bile širom otvorene, uperene u jednu jedinu tačku ispred sebe. Jovan je pritrčao, klekao ispred nje i stavio joj ruku na rame. Istog trenutka povukao je ruku nazad, preplašen. Koža joj je bila hladna, ne kao koža živog čoveka na jesenjem vetru, već jezivo hladna, kao meso koje je satima stajalo u zamrzivaču. Disala je, ali plitko, jedva primetno. Bila je prazna školjka. Milovan je stajao na samoj ivici bašte. Nije želeo da zakorači na negovanu zemlju. Zašto ne prilazite, Milovane? Pomozite mi da je podignemo. Nečastivi gost ostavlja trag u zemlji, rekao je starac, a usne su mu drhtale. Ko nema zduhačku krv, a stane na taj trag, oseti ga kao čistu struju užasa kroz celo telo. Jednom sam pogrešio, pre 30 godina. 3 dana sam ležao nepomičan, nepokretan, moleći Boga da me uzme. Taj stvor, nečastivi gost, dolazi kada nema čuvara. On ne ubija odmah. On se hrani onim što čovek ima iznutra. Srećom, mirom, voljom za životom. On te isisa dok ne postane živ leš. Zato se Milisav prošle godine obesio u štali. Misliš da je bio lud? Ne, bio je prazan. Ostala je samo prazna mešina mesa. Može li Rada da se spasi? Pitao je Jovan, gledajući u staricu. Ako završiš sa tim večeras, vratit će joj se duša. Ako ne završiš, za 2 dana njeno telo će prosto zaboraviti kako se diše i ugasit će se. Sedeo je u očevoj kući do sumraka, držeći u desnoj ruci običan, hrapavi rečni kamen koji mu je Milovan dao. Kamen koji je predstavljao sidro za njegovu svest. Ne bori se oružjem. Odzvanjale su mu starčeve reči u glavi. Ne možeš klati senku. Bori se voljom. Kada ga vidiš, postavit će ti zamku. Pokušat će da te drži budnim unutar tvog uma. Čućeš glasove onih koje voliš, glasove mrtvih. Tvoja majka je umrla pre 7 godina, Jovane. Ako čuješ njen glas,
zaklinjem te svime što ti je sveto, ne otvaraj oči i ne odgovaraj. Noć je pala brzo i tiho. Jovan je legao u krevet, stisnuo kamen u desnoj pesnici dok mu prsti nisu pobeleli i zatvorio oči. I tačno u trenutku kada je njegova svest počela da se gasi, kada je prelazio onu tanku granicu između jave i sna, iz mračnog hodnika kuće začuli su se koraci. Lagani, tihi koraci, praćeni šuštanjem kućne haljine. Jovane, sine moj, otvori oči, majka ti je donela vodu. Bio je to njen glas, savršen, topao, tačno onakav kakvim ga je pamtio iz detinjstva, sa onim blagim južnjačkim naglaskom. Jovan je osetio kako mu suza klizi niz obraz. Želeo je da se okrene, želeo je da vrisne majku, ali reči starog Milovana su mu pržile mozak. Ne odgovaraj, to je zamka. Stisnuo je kamen još jače, zario nokte u dlan dok nije osetio bol. I odjednom glas je nestao, zamenjen jezivim, dubokim roptanjem koje je dopiralo iz ugla sobe. Jovan je osetio da pada. Padao je kroz crnu rupu, sekundu, dve, i ponovo je stajao na seoskom putu, bos, na mrazu, ali ovog puta onaj rečni kamen u njegovoj ruci je sijao. Izbijala je iz njega prigušena, topla svetlost, kao iz žara koji odbija da se ugasi. Čelo je počelo strahovito da ga peče, tačno na sredini, između obrva, kao da mu je neko prislonio usijani novčić. Okrenuo se ka šumi. Figura je bila tu, ali više nije bila na kraju sela. Bila je na samo 20 metara od njega. Svaki put kada bi Jovan trepnuo u tom polusnu, figura se pomerala brzinom munje. Trepne 10 metara, trepne 5 metara. Sada je stajala tačno ispred njega. Jovan je konačno mogao da vidi njeno lice. Izgledala je kao čovek, ali bez ijedne ljudske crte. Koža joj je bila zategnuta preko lobanje kao siva, suva hartija. A oči nisu postojale. Bile su to dve duboke, crne duplje bez dna, iz kojih je izbijala hladnoća kakvu ni jedan živi stvor ne može da zamisli. Kasno si se setio, nasledniče, progovorio je stvor, a glas mu je zvučao kao struganje dve trule kosti od dno sanduka. Već sam unutra, ovo selo je moje. Znam, rekao je Jovan, iako mu je glas malo drhtao. Nisi spreman, nemaš snagu svog dede. Stvor je napravio korak napred, a iz njegovih crnih duplji počela je da se širi tamna magla koja je obavijala Jovanova stopala. Jovan je skupio svu svoju koncentraciju, zamislio je nevidljivi zid ispred sebe i počeo da gura. Gura je svom snagom svoje duše, pokušavajući da vrati senku nazad u šumu. Ali otpor je bio stravičan. Bilo je to kao da golim rukama pokušavaš da pomereš planinu. Čelo je počelo da mu puca od bola, a iz nosa mu je potekla topla gusta krv. Kolena su mu popustila i uz jauk je pao u prašinu, na jedno koleno. Stvor se nasmeo. Glas mu se odjednom promenio, postao je mekši, poznatiji. Postao je Jovanov sopstveni glas. Pusti me unutra, Jovane. Pusti me i vrati se u Beograd. Zaboravi Bresje, neće boleti. Samo mi prepusti starca. Jovan je gledao u zemlju pod sobom. Ruke su mu se tresle. Bio je na ivici da odustane, da zatvori oči i pusti da ga mrak proguta. Ali u tom trenutku
Pred očima mu je blesnulo lice njegovog oca. Setio se one jezive, prazne sivoće na njegovom licu kada je stigao. Setio se bake Rade koja sedi u blatu i čeka smrt. Setio se Milisava koji je visio na gredi jer mu je ovaj stvor isisao i posljednju kap radosti. I u Jovanu nešto nije puklo. U Jovanu je nešto eksplodiralo. Nije počeo da gura snagom. Počeo je da gura besom. Besom zbog 10 godina koje je proveo bežeći od onoga što jeste. Besom zbog oca koji je polako umirao u samoći, dok je ovaj parazit živeo u njegovoj kući. Ustao je sa kolena, urlajući iz sve glasa, i usmerio sav taj bes pravo u crne duplje nečastivog gosta. Svetlost iz kamena u njegovoj ruci je buknula. Figura je ustuknula jedan korak, pa još jedan. Koža na njenom licu počela je da puca i da se ljušti kao spaljen papir. Ispustila je krik. Krik koji je trajao predugo. Zvuk koji je zvučao kao pucanje leda na zamrznutoj reci. I onda nestala je. Raspršila se u crni prah koji je vetar razneo ka gustim krošnjama drveća. Jovan se probudio u svom krevetu uz nagli trzaj. Sunce je obasjavalo sobu kroz zavese. Prvo što je osetio bio je miris, onaj lepljivi. Teški miris truleži je potpuno nestao. Vazduh je bio čist, lak i mirisao je na ranu jesen. Istrčao je iz sobe i otišao do očeve spavaće sobe. Starac je spavao mirno, duboko dišući, ali boja njegovog lica, koža mu je bila topla, rumena, a na usnama je imao blag, spokojan izraz. Jovan je stajao na vratima i konačno razumeo. Njegov otac nije bio bolestan od srca. Njegov otac je bio poluprazan. Nečastivi gost je počeo svoju gozbu od njega. Telefon u hodniku je zazvonio, razbijajući tišinu. Bio je to komšija Nenadić. Jovane, Rada je ustala. Pre sat vremena je prosto otvorila oči, ušla u kuću i pristavila kafu. Kaže da se ničega ne seća. Kaže da je samo zaspala u bašti. Jovan je zatvorio oči i naslonio glavu na zid. Dobro je, Nenadiću, dobro je. Te jeseni Bresje je oživelo, stoka je bila zdrava, njive su dale bogat rod, a meštani su u prolazu pričali da se u selu lakše diše, kao da je neki nevidljivi teret pao sa njihova pleća. Naravno, nisu svi znali pravu istinu. Znali su samo stari Milovan, koji je svake subote čekao Jovana na tarabi, i Jovan, koji se svakog vikenda vraćao iz Beograda. Jer posao i stan su mu bili tamo, u gradu, ali njegova dužnost je bila ovde. Svake noći, negde između jave i sna, Jovan Mirković zatvara oči. Njegova duša izlazi kroz prozorsko okno i odlazi na među, da drži stražu, jer kapija se više nikada ne sme ostaviti prazna.